Danas ovde, ja vas molim samo jednu stvar. Kada dođe bilo koji investitor iz vaše zemlje u Srbiju, da ga prvo dovedete u Suboticu. Ništa više, nemojte ništa reći. Samo ga prvo dovedete u Suboticu, a mi ćemo mu sve reći. To je naša molba. Smatram da je ovo veoma dobra zona koja je ovde izgrađena, pogotovo obzirom na činjenicu da je lokalna samouprava obezbedila kompletnu infrastrukturu. Zadovoljstvo mi je da vidim koliko je stranih kompanija iskoristilo tu priliku. Kada govorimo o investicijama od strane norveških preduzeća u Srbiji, Norveška zauzima jedno od pet vodećih mesta pogodne investicija u Republici Srbiji. Biggest foreign investors here.